Ja sam žirafa, imam muža koji se zove nilski konj. Kad idemo u trgovinu, ogovaramo dječuluju koja su u trgovini. Bok, ja sam nilski konj, to ime mi je dao Oskar, ja ne podnosim djecu. Bok svima, ja sam Edo, ali me Oskar nazvao šakalu. Po struci sam električar, umirovljenik sam i bakin sam gramofon popravio. I nisam imao nikakve zle namjere protiv bakice. Bok svima, ja sam Ajde, jako volim svoju baku Miru. U trgovini sam upoznala dječaka Oskara koji je jako smiješan i simpatičan. Bok, ja sam baka Mira i jako volim svoju unuku Ajdu. Volim peći kekse, a danas mi je došao gospodin Edo popraviti gramofon i znate, jako volim slušati glazbu na gramofonu. Bok, ja sam Oskar, ja želim postati detektiv, s obzirom da ne čitam baš najbolje, moram bolje to čitati i jednog dana sam krivo procijenila Edu, pa ispalo da on nije nikakav neki zločest i znate šta, odite sami, pročitajte knjigu, šta se ja tu mučim.